Šta ne želite? Šta ne želimo? Ne želimo da sodomija uđe kao neka moralna norma, kako bi sada trebalo da se propagira od 12. do 18. septembra. Ne želimo da nam ulaze u vrtiće, ne želimo da nam ulaze u škole i da decu uče nekim možda za njih normalnim vrednostima. To za tradicionalnu Srbiju nisu normalne vrednosti. Tradicionalna Srbija, od pamtiveka je pa tradicionalna Srbija, otac, majka, deca. To je to što mi želimo, a ne želimo sve što je nasuprot toga.